kraj vizama za Nemačku za ovu godinu? Čekaj, polako. Odmah da razjasnimo jednu stvar. Ovo se ne odnosi na sve vize. Ovo važi isključivo za vize po pravilu Zapadni Balkan, odnosno za nekvalifikovanu radnu snagu. Nemačka je kao po običaju preko noći objavila upozorenje na zvaničnom sajtu Arbeitsagentura, koje sada prenosim u celosti. Godišnja kvota za pravilo Zapadni Balkan iznosi 50.000 odobrenja. Zbog velike potražnje očekuje se da će ovaj kontingent biti u potpunosti potrošen do kraja novembra 2025. Zahtevi koji do tada ne dobiju odobrenje moraju biti odbijeni. Kontingent će ponovo biti otvoren od 1. januara 2026. Šta ovo zapravo znači? Ako čekate Vorabzustimmung, odnosno odobrenje za rad i ne dobijete ga do naznačenog datuma, velika je verovatnoća da će vaš zahtev biti odbijen i obrisan. I onda se od 1. januara 2026. godine sve ponovo predaje i čeka nova kvota. Koliko će biti mesta u 2026. Niko ne zna. Čim dođemo do novih informacija, naravno, obavestit ćemo vas odmah. A do tada proverite status svog zahteva i pripremite se za januar.